matoru luk, kolebarski život traje skoro dva veka. Uspavane bele lepotice, rasute po šljivicima i zabranima, kao na straži, čuvaju deo etnološke tradicije mačve i mačvana. Jedna mačvanska pesma kaže, set se draga ti prošlih vremena. Ove kolebe, kao niko pamte, ta prošla i mirnija vremena, ispunjena mobama, žetelačkim i vršačkim pesmama, kada se znalo ko kosi, a ko vodu nosi. Kada su ljudi više cenili sebe, pa samim tim više poštovali druge. Savremeni način života uzeo je svoj danak, pa se i ovde broj koleba smanjio. A bilo je tu ovako jedno do 10 koleba. Ovde, recimo, tu je Ljube Puzića koleba, ona je bila Čedina koleba, ovo je naša koleba, bila Cajna koleba, Žije, ovo je naša Puzića koleba, to je od ovi naj. Onda bilo vam ovi, mi smo njih zvali, isto Puzić Čukanjevi i njihova koleba, da ne ređam, bilo Đolnića koleba, bilo, pa su tu recimo dolazili uveče, kad je to bilo ta prela, kako da kažem, i Sedeljke i tako dalje, tu su dolazili čak momci iz Barog Bojakov, to ono da vojaka bilo, noćivalo se to, ko je imao kolebu, noćivo kod kolebe, ko nije imao kolebu, on je spavao po nas, spavali su mnogi njih po naslanima i tako dalje. Čikažića Puzić Ostojin, jedan od najpoznatijih kolebara, vlasnik najstarije kolebe u Lugu, ne odustaje od ovakvog načina života nasleđenog od dede i oca. Baba je moja koja je na neki način najviše znala da mi objasni, ali i ona nije znala pravu stvar, recimo da objasni koliko je ona stara. Ona je zastala, udala je, ona je rodom iz Bogatića, udala se normalno u Bogatić i nije znala, zastala je u kolebu, ali jeste i sad momentalno ništa tu nije rađeno drugo, nekako i stoji i sad da ne znane, ali nije znala da objasni koliko ima godina. Ona je živjela negde oko 100 godina. Kod koleba se rađalo i umiralo, ženilo i udavalo. Provodila leta i jeseni, a često i zime. Istinski ljubitelji ovakvog života retko kada su patili za nečim čega tu nije bilo. U žuravama vrške pune ribe, u mlekarima karlice pune mleka, sanjive zore i pospana jutra, razbuđivana mirisima lužnih livada i šuma, bili su svakodnevnica kolebarskog bitisanja. Nekako, danas ti svet, ja ne znam sad nikak da se objasnim, nikak da se izrazim, kao da su svi pomerli po kući, sam sagli glave i sam nešto misli i razmišljaju i ja ne znam u stvari šta je to o tome, nije, ne znači to da smo baš gladni i tako dalje, nismo gladni, nismo žedni i tad smo jeli proju, ali smo bili veseli, sve to išlo s pesmom. Niste imali prilike, to je malo čudna stvar, kako je to bilo raspoloženje, kako je raspoloženje bilo tada. Na njih, ceo dan kopanje, sad spođe kući, bilo da je, uglavno, u kolima i zvonji kola i tako dalje. To je išlo, ali to je s pesmom išlo, na kopanje s pesmom, na uža, uža, pletu se uža, do zore mora se na njivi biti, da se pletu uža. Čim dok je rosa, ne može se žanje kad se žanje, čim se uža ispletu, sedne se, još doručak nije, žanje za doručak, sedne se malo se odane i kosti, spremu kosti, ako treba neko da otkuje kosti i tako zove, i na kosti, to. Ali sve je uglavnom, sve je bilo s pesmom. Iako je danas malo onih koji bi se odlučili za ovakav život, nisu retki posetioci i gosti koji, bežeći od svakodnevnih briga i problema, traže mira i tišine kod ove kolebe. Najveći broj okupljenih svakako je na kraju žetve, kada se zatvara jedan ciklus u prirodi i čoveku. Postoje žanjac, recimo i mi kad završimo žetvu, i ranije postoje taj žanjac, kad završimo žetvu, to je slavlje bilo i tako dalje. Želo je to. Znači, obeležava se kraj žetve. 15-20 dana,
20 dana i 30 dana, i nije to bilo ko danas za 2-3 dana, 5 dana i tako dalje, zavisi koliko ove godine, pogotovo kratka žetva. Kao i prethodnih 20 i ove godine će krajem jula meseca kod Čikažićine kolebe mačvanski seljaci proslaviti kraj žetve i za žanjac. Kako sami kažu, tada slavu slavi neobičan gazda, rob korova i gospodar brazda. Tom prilikom osještaće se letina, preseći slavski kolač u slavu gospoda Boga i ognjene Marije, zaštitnice žetelaca. Proglasit će se vitez žetve, vrše će se obaviti na stari način, bit će se do zore. Domaćin ove manifestacije, Lole Martinović, nada se da će ovogodišnja proslava biti svečanija nego prethodni, da će svečari, zaljubljenici u Mačvu i mačvanska modra predvečerja imati o čemu da pričaju do sljedeće žetve.